Na scenu nam dolazi kandidat iz Kraljeva Nikola Stefanović, ima 29 godina, u prati su ovde sestra i sestričina. Nikola je prvi put ovde kod nas na sceni, završio medicinsku školu i peva pesmu Hotel Ace Lukasa, prva pesma. Inače, Nikola nastupa, peva, od toga negde i živi, a sada pokušava da nađe svoju sreću u zvezdama Granda. Lažu me noćas prazne flaše, da mogu vreme da vratim. Jutros mi kurva kaže, ja tebi treba da platim. Svakoj budali psihijatar, a mome paklu obični vratar. Nad ponorom stojim, a baš mi se ne da ko tebe nikoga da volim. Eh, što srce nije hotel, Bogom dođite nam opet, da provedem noć sa tobom, želja da me mine. A kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sruše, uvek si bila dno što gleda sa visine. Da, prepoznaje se da on zna, ovaj, mislim, da osjeća muziku, mislim, u krajnjem slučaju rekli ste mi da on i živi od toga, da? Da. Svadbe, ispraća i proslave, klubovi. Šalje poljubce publici, dosta je svestan sebe na sceni, žiri ga ne vidi kao ni on njih. Eh, što srce nije hotel, s Bogom dođite nam opet, da provedem noć sa tobom, želja da me mine. A kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sruše, uvek si bila dno. Eh, što srce nije hotel, s Bogom dođite nam opet, da provedem noć sa tobom, želja da me mine. A kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sruše, uvek si bila dno. Što gleda sa visine. Ima li kvota? Tonu, da. Tonu, ali kvota ima. Sad ću potrebiti sreću u drugoj pesmi bržeg ritma. Litar vina, litar krvi. Aleksandar Prijević i Aco Pejović, duet. On će da peva i za Aleksandru i za Acu. Mislim, dva u jedan, jel tako? Još ako dobije i glasove, to će biti onda tri u jedan. Ili kako mi kažem, all inclusive. Pevam, a nemam kome, uzalud čaše lome, nema mi, nema pomoći, ni ove noći. Lutam, a ne znam kuda, vidim ti oči svuda. Ajde. I već je noći, znam da nećeš doći. Ni sam ti, ni poslednji, ni Kraljevu da date panik, ubiću vas, kako ste panik, mogli Kraljevu da date panik. Evo, Snežana ima primetbu, ali sve ćemo to obrazložiti. Dobroveče, želimo kome, samo priđi, ovdje ćeš se malo lepše slikati. Dobroveče, ja sam Nikola Stefanović, dolazim iz Kraljeva, imam 29 godina. Da, evo, neki lep drugačiji repertoar, neki kažu i lepa boja, ali čućemo šta kaže žiri, osim ovoga što smo videli da je za panik. Pa ono što smo mi videli i čuli, on boju ima i ponašanje, možda ima i čak i najbolje od svih kandidata daleko. E, i tu sad, se sve završa. Da, ali sad, mi ne vidimo ponašanje. Da, da, naravno, naravno, šta? Naravno, naravno. Ne, pa naprosto bilo je loše, bilo je loše, bilo je previše grešaka, bilo je falševa koliko želiš. Da. I jedno naprosto neugodno pevanje. Neugodno i neprijatno. Da. Usiljeno. Ništa nije bilo dobro. Grubo je. Drugoj, pogotovo grubo, ne teče. Preterao si sve što si želeo da tu sad nama prospeš. Ništa ti nije pošlo za rukom. Ništa. Mili, šta kaže produkcija? Pa ima oni boju, imaš iskustva, ti pevaš negdje. Da. Da, da, čuje se, ali onda ti kažem, ta vrsta interpretacije je očekivana. Imam veliku tremu, ja sam i pesmu koju sam za Grand izdao pre dve godine, isto su me pitali svi zašto se ne prijavim, samo zbog treme.
A to moraš i sad kad je rešio, mi ga sasekao. Koštala te ovoga puta. Znači, bilo bez iznenađenja, bez znaš, nešto da se zakači nešto, znaš, sve ovako. Da, i onda greška, greška i ćao. Ali, mili, ima dobru boju, ima perfektno ponašanje, sve što ga ne uzmeš. Mislim, uz, što bi rekli, pa ne znam, uz nekog mentora i uz vaš pristup, ja bih... Evo, mili je rođen za tu vrstu muzike. Svi mi daju kandidate. Ajde, sa nulom, pa naravno, opet. Šta sad? Malo pa ne, vidi, dođe... Uzmi Kraljevčani na moku. Ali čekajte, ljudi, dođe Isak, otpeva i cela regija kaže bravo. Isak, Zorija, ovaj, čekaj. Isti, Zorija je isto prvi krug. A čekajte. Niti si Isaka spremao prvi krug, niti si Zoriju spremao prvi krug, niti si Zoranu spremao prvi krug, nikoga ti nisi spremao prvi krug. Lako je uzeti kandidata koji dobro peva. Pa nije niko. Ajde, mili, ajde. Ja mislim da ovaj momak... Ima perspektivu, bez obzira što je dobio panik taster, nema veze, to nije uopšte bitno. Ali ima boju, ima ponašanje, neka ga uzme, napravi, pa ja da sam uzeo Isaka, ili bilo ko da je uzeo Isaka i žirija, doveo bi ga do finala, to znamo svi. I opet bi izgubio. On se sam doveo. To bi tako bilo, prema tome. I bio bi prvo mesto, pobedio. Onda uzmi ga ti, brat. A ti, Saša? Mili, opravdaću. Pa, Mili, sad pokaži svoje znanje. Da bome. Sad se pokaži kao producent. Lako je od dobrog nešto. Sad ga želi. Sam ih troje uzao sa nulom. Može li su i jedan? Ali, izvijedaka. Ovaj mali je bolji od onog malog iz prve emisije. Naravno, tri puta bolje. Jer se slažeš sa mnom. Samo moment, izvinjam se. Da li si nekog doveo do finala, a da je bio u prvom krugu nula? Naravno da ne. Ispali su sad na nula. Pa pitam. Pa kako da dovedem kad ispo? Ma ne razumeš pitanje, ne razumeš. Ja te pitam da li si nekog doveo koji je bio s nulom do finala. A ne razumeo. Ja sam sam uveo, ispadali su mi odmah kandidati. 200 sam ideo. Uzmi dečka, vrata, što probaj, pa šta sam? Imali sam mi sad i Maro, ja pitam, recimo Kaziće, koji su dobili nula u prvom krugu, prošli su 10 krugova su prošli, došli do finala. Ali ja nisam nula. Što si uzeti nekog s panik tastirom ili s nulom i dovesti ga? Pa uzmi njega, šta sam? Troj sam uzao sa nulom. U prošle emisije. Bolio dečka koga si uzeo prošli put. Čekaj, Đole, upravo je mili. Uzao je troje sa nulom. Čekaj, Saša, a ti misliš da ovaj dečko treba da ostane u takmičenju? Ne, ja ne mislim ništa. A neko je tvoje mišljenje, lično? Ne, ja bih voleo da vidim da neko uzme kandidata s panik tasterom da ga dovede recimo do četvrtog, petog. A uzao sam troje. To bi bilo do jaja. Evo ja ću da ga uzmem. Tomar! Lotana! Hoćeš? Tomar! Da lobam sumetila! Dobio si mentora. Ma da li se ovo dešava? E, dobrodošla u klub! Ja i divan sve sam. Prvi put u istoriji za 6 godina kandidat nula glasova ide kod mene. To su šumadinci. Neki je Bog na pomoći. Čestitam. Zabeleženo Maro verifikovano. Čestitam, i da vidimo u narednom krugu. Srećno, Maro. Čudo desi. Srećno, imam si mnogo sreće danas. Hvala lepo, hvala vama svima. Ne. Zato što je on nasveru. Pazi, voli se. Ovo je sve da očekuje, ali ovakav ishod i na kraj pameti. Dakle, ipak malo sreće večeras kad si ti u pitanju. Sreća je prevagnula. To je to. Prema tome ideš kod Marije i da vidimo, baš me interesuje u drugom krugu kolika će to razlika biti. Bože, pomozi. Treba će ti pomoći. Znam. I samo da ispunimo obećanje. Bravo. Hvala lepo, još jednom vidimo se u drugom krugu. Prijatno. Mnogo sreće i evo reci već narednom takmičaru da su čuda ovde moguća. Ovde, baš, na ovoj sceni. Zvezdama Granda.